Spasiću, znamo se, hajde da tako kažem, figurativno 100 godina. Bili ste jedan od najcenjenijih, najboljih fudbalskih sudija u ono vreme fudbalske Jugoslavije. Sada ste kontrolor, da tako kažem, podižete... Posmatrač, predsednik stručne strukovne organizacije i sudija Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije na zadnjoj skupštini. Da. Videli ste malo pre, ja sam kao novinar, dobro, bio domaćin dužan da mi da ovo odozgo, slikao, da, slikao izlazak fudbalera na teren. Da li danas popodne na utakmici Radničko, kako su moje prava? Možete da obavite razgovor sa igračima pre utakmice, da snimite, možete da snimite pri izlasku igrača na teren. Mogu da uđem u hodnik slučionice da slikam. Naravno, imate pravo, vi ste akreditovani novinar, po svim pravilnicima vam niko ne skraćuje pravo da date izveštaj sa utakmice, da objavite te fotografije i sve oko dešavanja vezano za šta vi mislite da je potrebno da bi taj izveštaj bio dobro. Ja imam ulogu i fotoreportera i videosnimatelja i izveštača. Takav posao, imam svoj portal i sve to objavljam, to je televizija. Naravno, da bi portal taj, usto to kažem, znači svakako treba da se to odradi. Tako da možete danas već na utakmici, ja ću biti prisutan, gledat ću, odradite posao kako treba i izveštaju u suštini bez tog snimanja. Oni kažu restriktivni prostor za službena lica, koji je to restriktivni prostor? Koji je ovde restriktivni prostor? To je kada počne utakmica, restriktivni prostor, znači od početka utakmice tehničke prostore, znači nema fotoreportera da dođe u tehničkom prostoru, da bude može i za kućice ili svoje mesto gde se obezbedi za novinarske lože ili mesto dole. A fotoreporteri mogu i za gola? A fotoreporteri mogu i za gola, znači... Sa markerom? Sa markerom, naravno, obeleženo. Posle utakmice ja mogu da siđem i da u trenerima... Naravno da uzmete izjave igrača, trenera i ostalo.